Dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas, ljudi, radimo jedan video, moja reakcija, znači moja iskrena reakcija. Naravno, tu će biti možda malo kritike, ovo ono. Ako želite još ovakvih klipova, lajkujte, šerujte, bacite subscribe. Radit ću 12 sata stream povodom 80.000 subscribera. Inače, ova stolica je nova, vidite, malo smo se promenili. Još jednom hvala bratu mom kameramanu Mateji, koji je dosta, koji mi je pomagao kada mi je bilo najteže. Vratno, znate tu priču, neću da vas gnjavim, samo sekunda ovo da uradim. Ušla mi mušica u mikrofon, volčina. Editor, vidimo da je radio edit by Mele. Mele je pomogao mom bratu, tako da neću vam otkriti kako se zove. Ako želite da otkrijem, pišite u komentarima. Spot je lagano za 10, realno priroda je ono zalazak sunca, to je najbolje. Bajo, bravo majstore. Glas se podudara, znači iskreno, glas predstavljano na početku. Na ovo me podsjeća kao na ovu pesmu Junak našeg doba, realno na ovu pesmu me podsjeća, ali nije ženski glas, nego je muški. Jedina mana je što nema teksta ovde. Kad radiš pesmu, uvijek stavi tekst u deskripciji. Ako ti nije problem, sve ostalo je super, idemo da. Topiš kao ulica, vrela po plaćen ceh. I ove noći gomilu problema, nisam njen. Na svaku ranu da li soli. Na početku, 0.45, nisi brate u ritmu. Moraš malo ovako. I ove noći gomilu problema, nisam njen. Moraš malo u ta da budeš u ritmu. Sve pohvale za tebe brate, ali moraš u ritmu da budeš. To je to, idemo da. Realno, da vam samo kažem, iako su moje pesme, realno svi znate da su sranje pesme, ovo ono, da sam napravio neku smejuriju od vas, da je dosta ljudi ušlo, ja priznajem da su moje pesme loše, ali šala na stranu, čovjek mi je rekao, mogu slobodno da neke zamjerke da prekomentarišem, hvala mu puno. To je brat koji mi je radio thumbnail za moju stolicu, dobit ću uskoro reklamu i to je to kad budem ubacio video, sutra najvjerojatnije video izlazi. Ali soli tequila i led, ti zračne, ajde spasi me. Propuštem poziv, ajde dođi. Od kad nema te ja zovem sve i ne znam gdje otišu vozgo ima ti svoje volim te vremene protiče stalo i sad ne pomiče se. Jedino, jedan ti je napisao u komentarima da ne podižeš toliko ruke, mislim kako hoćeš, ali mislim nemoj da se obaziraš, samo bi te zamolio, nemoj da se obaziraš na hejt, samo uživo i to je to. To je dobro, dalje. Dobar vokal, brate, ekstra, brate, ekstra vokal. Spot nije nešto, znači da kažem, spot nije nešto, ima trenutno 5756 pregleda, ove godine izašla pesma 2022. i za ovo, za početak, za ove subscribere, ovo super. Sve koje te ne vole, ne mogu da prebolim sećanje, odvedi me na tren, zavedi kao pre, poljubit ću pet, ali sne neverne. Dobar je outfit, znači dobro si se obukao, nema šta, idemo dalje. Kad rodu mi se sve koje te ne vole, ne mogu da prebolim sećanje. Sobi puno idima, ja te tražim, dođi da me spasiš. Poklapa se, autotune, ubačen je u ovoj pesmi autotune, to se primećuje, autotune mu leži. Dobar je, znači da nije stavio autotune, bilo bi loše, realno. Iskreno ja da ne stavljam autotune u pesme, možda bi bilo još gore, ljudi bi bila to smijuri. I ovako mi je smijuri, ali bilo bi još veće smijuri, ovako je okej. Ti tako je misli, mami, mamiš, hoću da te pamtim, drušu si odnevla. Tvojim očima me nema, nema. Možda je realno posvetio ovu pesmu nekoj devojci, nisam siguran. Gledaj, realno me podsjeća, ovo na početku sad, minuti 59 sekunde, ovo me podsjeća kao na Alena Ćirića, brata. Alen Ćirić je radio onu pesmu i ima neki kao mali podmačaj i malo se poklapa, slično je. Ali nije to to, realno, bez uvrede. Poklapa se s Alenom Ćirićem, ako znam kod mi je na dobar sve.
časno, deliti ljudi objavno. Realno, shodno sa pesmom, da damo iskreno mišljenje, spot je 10, autotune je neka sedmica. Ja samo da kažem par mišljenja ovom burazeru, realno pesma koju je uradio sada je dobra. Znači, za početnika je super. Svaki početak je težak. Kada krenete sa repom, narodnjak ili nešto slično ili neki nešto kao ubrzan, svaki početak je težak, realno. Bratu, želim sve najbolje, još jednom hvala mu puno što mi pomaže, što mi je napravio tabno za stolicu, stolica Kida. Ali ako želite još ovakvih klipova vezano za reakcije na nekog youtubera, da dam iskreno mišljenje, ovo ono, slobodno napišite dole u komentarima. Znači, pišite slobodno neke ideje za klipove koje da radim, znači puno mi znači, srce mi je puno koliko me toliko broj ljudi podržava i sad će dosta ljudi pričati, ti trebaš da budeš zahvalan, da, ja kažem, ja sam zahvalan i Simiju. Mihajlo! Na spavanje! Da. A što? I Nuniju, prvenstveno Nuniju koji mi je doveo u svet YouTube-a, još jednom hvala mu puno od srca. Ako želite da uradim o nekom YouTuberu neko mišljenje da dam, ovo ono, ja ću uraditi sve da dam, znači bez ikakve kritike, ono, neće biti toliko velika kritika, ovo ono, ali eto, pozdrav, vidimo se i ćao momci!